Predstavu neki to vole vruće, niška publika željno iščekuje. Do sada je dva puta otkazana zbog epidemiološke situacije. I dok čekamo premijeru, mi smo gosti Narodnog pozorišta, a naši gosti domaćini su reditelji i glumac Aleksandar Marinković, glumac Uroš Milojević i glumica Dragana Mićalović. Dobrodošli u 15 minuta i hvala što ste nas primili da vidimo kako teče predstava. Dobrodošli. Evo, krenut ćemo od reditelja i glumca predstave. Prvo da vas pitam, kome je predstava namenjena i koliko ove mlađe generacije znaju o ovom filmskom klasiku iz 1950. neke godine? Svaka predstava namenjena je isključivo publici. Pitanje je samo koje. Pa to, koje publici je namenjena? Ako je lutkarska i dečija, onda, a ovo široko i svakoj vrsti publike. Ovo je prosto jedan deo bulevarskog repertoara i ovo je musical pre svega. To je važno da kažemo i mi imamo iskustva u Narodnom pozorištu sa mjuziklima, igramo ih dugo i uspešno. I pošto postoji kritična masa dobrih pevača i entuzijasta koji žele da potroše više energije i vremena koje je potrebno uložiti da se radi mjuzikl u odnosu na neku, na primer, manje zahtjevnu kamerniju, dramsku predstavu, mi to ovdje imamo i onda možemo. Koristimo tu priliku, ovog puta smo mi imali ideju da se uhvatimo u koštac sa nečim što je malo, da kažem, zahtevnije i veće, da napravimo jednu vrstu omaža tom vanvremenskom filmu Some Like Is Hot iz 59. Billy Wildera. Urošu, što je za vas bilo najzanimljivije i koji deo filma vam je onako bio najveći izazov da prikažete? Pa u početku mi je najzanimljivije. Mislim, ja također jako volim ovaj film. Imao sam prilike sad već davno da gledam i predstavu Neki to vole vruće u pozorištu na Terazijama. I to je jedna od prvih predstava koje sam u tom pozorištu pogledao. I od početka mi je, mislim, još tada mi je bila jako interesantna. Nisam nekako ni očekivao da ću baš ja, mislim, igrati ovu ulogu Jerrya koju je u filmu igrao Jack Lemmon. I u tom smislu je velika odgovornost, a ne bih umao baš tačno da izdvojim šta mi je najinteresantnije u smislu, ne znam, neke određene scene, ali generalno, pre svega, odnos naša tri lika i kasnije ceo taj zaplet koji nas dvojica doživljavam na putu, na tom putu, neću sad da otkrivam, jer čini mi se da postoje oni ljudi koji nisu gledali film. Pomenuli ste predstavu koja se igra na Terazijama od početka 90-ih. Tu je ona prva postava bila Ivana Mihić, Bule Goncić i Rade Marjanović. Sada se ta postava menja, ali veliki izazov za Niško pozorište, a veliki izazov i za vas, Dragana, svakako. Predstava, to jest film koji je postao jedan od sinonima za glumicu Marilyn Monroe. Koliko vam je sve to bilo zanimljivo, jer vi igrate puslicu. Tako je. Pa, znate šta, ja sam veliki ljubitelj pre svega crno-belih filmova. I od kad znam za sebe i od malena, ja sam uvek gledala i bila sam poznata u svom kraju po tome što gledam crno-bele filmove. I meni su najlepše žene sveta i najzanimljiviji likovi ikada bili upravo Marilyn Monroe i Audrey Hepburn. Iako su obe na dve različite ličnosti. Veliki izazov, ja sam čak i dok smo bili u procesu tek početka rada na ovoj predstavi, želela sam da istražim njen život. I onda mi je sve više i više bivalo zabavnije da upravo tumačim njen lik. I mislim da u razgovoru sa nekim kolegama koji igraju u predstavi u Beogradu i koji su radili i gledali predstavu upravo tu, mislim da smo mi uspeli i da smo došli nekako do te neke definicije da mi želimo da tu Marilyn Monroe igramo zapravo puslicu na neki drugačiji način. Na taj neki način koji ja smatram lično sebi bliskim, zanimljivim i da će to publici onako biti vrlo lepo da vidi nešto tako. Što mislim da i dan danas postoji, samo je drugačije prikazan. E, to sam htjela da vas pitam upravo, koliko je bilo teško uvek glumci kada kažu da istražuju neki lik, pa da li da na osnovu, mislim, na pozorište, na osnovu knjigi ili na osnovu filma, koliko je bilo teško tu ne pomešate likove puslice i likove upravo glumice Marilyn Monroe? Pa mislim, ja eto sad pričam o ženi, ali mislim da je ona, igrajući upravo puslicu, imala to. Da je to bila ona. Da je to bila žena koja je bačena u tu neku vatru
tog džeza, muzike, alkohola, slave, scene, a u biti ona bila jedan sanjar, jedna onako devojčica u telu žene, koja zapravo samo traži pravu iskrenu ljubav. Aleksandri, vi ste ovde bačeni u vatru da sa onim što imate u Niškom narodnom pozorištu napravite jedan veliki mjuzikl. Hvala vam za taj šlagvort, on je danas bio tema probe. Ne samo ja. Mjuziku pravimo... Ne mislim ništa loše, ali ipak znam uvek... Ni ja isto, ja mislim u najpozitivnijem smislu. Znate, kad se radi bilo koja predstava, pričam to i kolegama danas mojim, retko, zapravo nikad se proces ne završi bez da malo podignemo tenzije, bez da imamo različita mišljenja po nekim sitnicama i stvarima i bez da se to na kraju nesredi i harmonično spusti i napravi se dobra predstava. Ja proces bez toga i ne računam. I bez da se posvađate pre glavne probe, ili tako? I više puta i pomirimo. Da, naravno. To je normalno i običajno, to se zove ovaj sukob kritičkih mišljenja i što kaže Gaga, velika porodica. Mi jako dugo smo zajedno, ovo je treći mesec, i stalno vam fali vremena. Veliki je zaloga i veliki posao. Veliki posao. Ima nas mnogo, entuzijastični smo, spremni, vredni, ali nas nekako sreća sa tim prokletim COVID-om i sa drugim stvarima ovako, nikako da nas pogleda. Prvo nam se kolega razboleo, pa onda ovi zakonski i zahtjevi kriznih štabova. Normalno je kad radite tako veliku stvar da stalno bagujemo malo i da nam fali vreme. Međutim, mi predano, entuzijastično i potpuno, znači predano radimo to i ja apsolutno ne sumnjam da ćemo na zadovoljstvo i Nišlija i pre svega na naše zadovoljstvo brzo ući u premijeru i sa zadovoljstvom igrati ovu predstavu. Šta nas sve iščekuje na sceni? Biće 50-ak ljudi otprilike, tu su i plesači i muzičari. Šta? Da kažem, evo samo izvini što ti uzimam reč. Ništa. Pa ćeš posle na... Prosto da napomenem... Zna se ko je reditelj. Naravno. Prosto da napomenem da daj korak koji pravimo sa ovim mjuziklom u odnosu na prethodne mjuzikle koje smo otkrili da možemo da radimo i igramo zato što nam je naš pokojni prijatelj i glumac koji je ponikao ovde i bio dugo karijeru, imao ovde pa prešao u Beograd, Desimir Stanović, naš prijatelj, prosto doneo i otkrio da mi ovo možemo ovde da radimo i u tehničkom, i u glumačkom, pevačkom i u svakom smislu. I prosto bi bilo greota njega ne pomenuti, siguran sam da ovog mjuzikla ne bi bilo da nam on te stvari nije ovako otvorio, da to može. Da podsjetimo publiku koja nije gledala da je reč o mjuziklu Cigani letuni. Ne samo mjuziklu Cigani letuni, nego mjuziklu pre toga koji je bio možda još značajniji, a to je Violinista na krovu. Da, Violinista na krovu. Koji oba mjuzikla su igrana dugo, dugo godina na kartu više. I to je smernica nama bila da mi to možemo. Onda sam ja odlučio, ajde probamo da napravimo sada i korak više. Da ne pevamo na matrice, nego da uvedemo veliki jazz band. Da uživo pevamo, da maksimalne resurse igrača, jer imamo jako talentovanu ekipu iz Contra Dance studija, divne devojke i mladići koji inače imaju svoje savršene koreografije. Izvini, i studija Duende, da spomenem. I studija Duende, i koja je onda Nebojša Gromilić, inače koreograf iz pozorišta na Terazijama, je čovjek koji ima najviše iskustva ovde uobličio u neverovatne i savršene koreografije. I takođe i bez njega ne bismo zaista ništa mogli da uradimo ni u prethodnim mjuziklima sa kojim smo sarađali. Prosto čovek iz te priče, iz mjuzikla, sa toliko iskustva je nama i u prethodnim i u Violinisti i ovom i naročito u Ciganima, a sada i ovde otključao i otvorio te stvari, napravio neverovatne koreografije koje ćete vidjeti sa tako velikim brojem igrača. Pitanje je, evo, za sve, je li mjuzikl žanar koji nam je potreban posle svih ovih stresnih situacija i možda koji publiku vraća pozorištu? Sigurno. Ja mislim da je i dokaz svih ljudi i ove zvonjave telefona Narodnog pozorišta u Nišu dokaz da ljudima ipak treba malo veselja, malo muzike, igre, malo smeha, to je zapravo mnogo smeha. I ajde, ako nam se već pomera sve ovo ovako, neka se pomere za taj trenutak kada će sve to prestati, a nastaće samo smeh.
i pesmu. Su zvali ljudi da pitaju, kažu da pominjali ste zvonjeve telefone? Ne da su zvali, zovu i dalje sve vreme. Mislim, pišu... Poruki po društvenim mrežama. Po društvenim mrežama svim ljudima, ne samo nama troma. Mislim da se telefon u biletarnici i gore u marketingu usio. Ne mislim, nego znamo to, mislim, do nas dolaze takve informacije. Tako da stvarno je veliko interesovanje i što je veće interesovanje, to se nama svima, svim učesnicima povećava odgovornost, ali i želja. Bile su zakazana 3 izvođenja za januar. Posle ovog što ste rekli, ne sumnjam da ćete morati više izvođenja da imate u februaru. Nismo o tome razmišljali. Mi smo razmišljali da to sve lepo rasporedimo u mesece nadalje, pa neka kupuju ljudi karte za april i za maj. Ali ćemo naravno se truditi da izađemo maksimalno u susret. Muzikal je zahtevan i pevački i igrački i, kako kažem, nema se ni mnogo snage, ne može da se zaredi nekoliko dana, treba malo i odmora, pa opet. Moram da napomenem i da kažem da muzikal kao žanar, po mom ličnom mišljenju, je jedna vrsta žanra budućnosti, da je to malo zapostavljen žanr i da se koristi taj pežorativ bulevar i zabavnost. Inače, ono, ne znam, velike kuće mjuzikla i u Evropi i okolo, pa i kod nas, pre svega, pričamo o velikom pozorištu na Terazijama, koje je prodato unapred za većinu repertoara i koje, znate, tamo do karata se teško dolazi. Prosto postoje teme značajne svakakve političke, filozofske, koje se kroz tretman u ovom žanru potpuno dobijaju neku novu dimenziju, prelaze tamo rampu brže i mislim da su to neke sledeće stvari kojim ću se i ja baviti i još neko drugi. Prosto je to zapostavljen žanar, verujte mi, i mislim da se ne mora biti muzičko pozorište. Uz malo više energije i malo više para, mislim da svako pozorište može da pravi od kamernih do velikih mjuzikala i da tretira ozbiljne i velike teme. Pomenuli ste da zvone telefoni, da pitaju ljudi kada će biti predstava. Kada smo već kod tih telefona, što danas treba da ima onako jedna predstava? I jel uspevate, Aleksandra, vi ste dugo u pozorištu još pre tih pametnih telefona, kada nas nisu upozoravali pre početka predstave da ugasimo svoje telefone kako ne bismo smetali publici i glumcima. Jel može danas onako publika da ne gleda u telefon i jel vam smeta kad glumite i kad vidite onako da scrolluju po telefonu? Pa ja sad ne znam da li će publika, mislim, publika sigurno neće da se, nadam se, zato što je stvarno zabavna tema, zato što smo se potrudili da uradimo stvarno dobar posao, kažem, svi na sceni i kolege muzičari i ljudi iz hora, dakle, sve kolege, mislim da niko neće u publici da kucka poruke. Ali, za našu predstavu. Za ovu predstavu. Ali samo nešto da kažem, molim te, ali se bojim da će da snimaju neke songove, neke koreografije. To je sad pitanje. Da li moramo da uvek gledamo kroz telefon da bismo videli nešto ili je dovoljno da gledamo pa da se vraćamo u pozorište opet? Mislim da ovo vreme sada koje živimo, da mi koliko toliko, mislim, ne može se izboriti baš toliko sa tim. Da. Prosto, pogotovo, pričam sad isključivo o ovoj predstavi koja je atraktivna, gde ima dosta songova, dosta koreografija, podrški, bacanja, svega i svačega. I da će to ljudima, kao ljudima, biti zanimljivo da zabeleže i da preko tog medija koji sad drži ceo svet, prenose dalje. Što mislim da je donekle i u redu, sve do te neke granice gde se ne ugrožava predstava, jer ovo ipak nije koncert, ovo je pozorište, ovo je predstava, i da se ljudi ne ometaju na sceni i da prosto naravno sutra ne osvane, jel, negde. Cijela predstava. Da, to je ipak autorski čin za reditelja, nas, ljudi svih. Slažem se. Ali ja verujem da i ova predstava, zaista ne govorim sad zato što to je naša predstava, nego zaista tako mislim, da smo napravili ozbiljan posao, jer mi vidimo da mi posle skoro 3 meseca rada, ljudi koji su u sali, koji sviraju u orkestru, koji gledaju, tehnička ekipa sa strane, se svakog dana 2 puta dnevno iznova i iznova istim tim stvarima smeje. Što znači, ako je svima njima zabavno, ako smo se danas urušili, ja u našoj zajedničkoj sceni zasmijali, ne možemo da je nastavimo, da će tek tada biti zanimljivo i publici, te da će koristiti telefon isključivo kad budemo pevali i igrali. Koja vam je to najsmešnija scena, da vas pitam za kraj, ili možete da nam otkrijete? Svaka, mislim.
Ne možemo da vam otkrijemo. Nešto malo. Ne, moram da vam kažem da su u srednjem veku ovaj publika imala pravo da gađa paradajzom ono što im se ne sviđa. Da. Oni to u ovom veku nisu izgubili pravo. I ovaj, svako kom je dosadno normalno na predstavi, uključit će mobilni telefon i tu je razlika između predstava božanstvenih koje sam gledao u životu i nije mi pao na pamet ni da pogledam na sat, niti u mobilni telefon, a postoje predstave od kojih me mobilni telefon spasio. Da ne znam, mogu da preživim do pauze. Ja znam i siguran sam da naša predstava neće biti. Znate, ima ona... Sam mi rekao Rambo na nekom koncertu, nemojte me gađati paradajzom, gađite me celim naranđama ako me gađate. Da, može da... Znam da naša predstava nije te sudbine i ovo je, i kad film kad pogledate, vrhunski vodvilj, vrhunska komedija i u dramaturškom i u svakom smislu, mi smo radeći ovo kao omaž filmu, praktično preneli masu stvari sa filma i zaplet i sve i to je jako duhovito i komično. Ta dvojica mačo muškaraca koji se zaljubljuju u tu prelepu ženu, a u situaciji su da život spasu tako što će morati da se preobuku u žene, je sve što mogu da kažem od zapleta i da otkrijem. Smatram da je većina ljudi gledala film. Verujem da vaše pitanje bilo da li mlade generacije imaju dodir sa tim. Verovatno da većina ne. Što se mene tiče, ja nemam problem s tim. Ja nisam gledao ni jedan, ja samo film sam gledao, ni jedan muzikal, ni u inostranstvu, ni naš, neki to vole vruće. Radimo potpuno našu priču koja je zasnovana na filmu. Imamo i filmske efekte. Sa nama je radio jedan mlad, talentovan filmski reditelj. Sa nama je radila čuvena Irena Popović, Dragović, trostruki sterijanac koja radi pozorišnu muziku sa najvećima u regionu. Sa nama je radio Nebojša Gromilić, koji je autoritet kad je koreografija u pitanju u ovoj državi. Okružili smo se divnim ljudima, super saradnicima i nekako nam je to znak da ne možemo da omalemo i da će sigurno biti duhovito. Ništa, ostaje nam da se nadamo da ćete imati onako rasprodato proleće što se tiče izvođenja ove predstave. Za početak, da što pre dočekamo i premijeru i da vidimo kako sve to izgleda. Da, i mi jedva čekamo, verujte. Hvala vam što ste govorili za Južne vesti. Hvala vama. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Milica Milojević-Kostić.